Rekonstrukcije se izvode za slikanje, a po ko zna koji put se pokazalo da se struka ne sluša i ne konsultuje, rekao je Šumarac. Uvidom u radove na popravci već rekonstruisanog Trga Republike, stručnjaci iz oblasti građevine i saobraćaja ocenili su da su najveće greške, a koje se sada ispravljaju samo dve nedelje posle svečanog otvaranja, to što je podloga za kocke trebalo da bude betonska, a rađen je asfalt. Kocke je trebalo uroniti u svež malter, a stavljen je pesak, ukazuje se u tekstu Danasa. Deo koji se popravlja na trgu je očigledno bio predviđen samo za pešačku zonu, što znači da se projekat nije poštovao, već se radilo ad hoc. Menjala su se rešenja kako se njima svidelo. Pritom su potrošili silne pare. Za 10 miliona evra na onom prostoru su mogli da naprave zgradu sa temeljima, podrumima i svim instalacijama za duplo manje para, ukazao je Šumarac. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da ne razume zbog čega se pojavila histerija oko novih radova na Trgu Republike i ocenio da je zamenik gradonačelnika Goran Vesić uradio baš sve kako je trebalo, jer nije probleme stavljao po tepih. U tekstu Danasa se ističe da stručna javnost smatra da najveću odgovornost za loše urađen posao snosi nadzorni organ koji je trebalo da uoči propuste tokom rekonstrukcije. Odgovornost snosi i Vesić, koji je javnosti ostao dužan odgovore na brojna pitanja. Zbog čega je prvobitni projekat izmenjen, ko je nadzirao radove, da li su zaista korišćene kamene kocke ili znatno jeftinije betonske. I na kraju, zbog čega je sama rekonstrukcija koštala čitavih 10 miliona evra, navodi se u tekstu Danasa. Nova rekonstrukcija donosi nove probleme.